Bulja, pijaca, Šabac. Nedelja. Dobar je baj. Uvijek se plašim da ne budem. Kava, li proba, izbogu. Koliko ceniš? 1000 dinara. Ne morate pobjeriti. Ne mogu da idu do tijeku, ne funkcioniš. Ja sam toga imam. Nekad bilo. Biraj ovdje 50 dinara parče, birajte. Sve 30. Možda ga probam, ne znam pojma, ne znam. Da, koliko mogu da lavim ja.
Dobro, ova 3 seta za igadu. Ne treba. Ne treba. Vidio sam ga samo u prolaz. Teško se zarađuje, teško se dolazi do para, do svega, a potrošiš ih manje od telefona. Teško doći a ne vede blizu na što se Ali s kojim? Odmah, jel ima pokazano?
E majke. Ajde, Bira, još, odi malo, prej. E, ajde uzmi za ženu. Ja šta ne? Pa joj, kupi za ženu. Da je ponovno, što ti imamo. Daj se, Bira, dajde. Daj ponovno. Jel nosi ovako cipele, patike, šta nosi? Hoćeš na štiklu? A ti to spivaš, izvijem? Da, da. Pošto je ovo? Aha. Saša. Pošto? Naja Maru. Ovde je, ovde je bilo. Ja, da, da. Skoro, i se ljuti. Ne ljutim se, brate. Stani, moj si čovek. Ajde, može vas. E, nemoj sad, doću. Doću. Ne, ne. Nemoj, ajde, ajde reci za nju. Reci za nju. Koliko ti nije puno, ti baci na to i uzmi. Dogovorno, se vratim, bacam. Ćao, Malena. Ćao. Ajmo, stvari ovdje, tri za stoj. Ne možda sve strati. Znaš šta nju jebe i onu ženu? Ne zna, ona izgleda u gas. Thank you.
Nisam brojke. Nećeš biti, nećeš biti. Yeah.
on isto ima 60.000 kvadrata. Vama nije problem, ja ne bežim od rada. Namislio sam se nešto. Ozda nisi nek stovari. Evo to je manje. Kad idem ja u WC, pa ovdje se odpustim.
Posle toga, prskanje. Kako je? Preko 50 gola.